poziv Motorola okupili smo se u Berlinu u jednom lepom restoranu da napravimo jedno eine kleine serbische Nacht in Berlin. Tako. I ovdje su sve naše kolege, novinari iz Srbije, i okupili smo se eto malo da se družimo i ja bih volao da svako od njih kaže po nešto za Bench i da vas upoznaje. Okrenut ću od Laleta, on je iz Tag Medije, jedno televizijsko lice, da kaže kako mu viče na slovo. Hvala ti, Peco, na toj najavi. Izuzetno je ovdje. Prvo moram da pohvalim mog brata Miloša i Vladu iz Motorola što su nas doveli ovdje. Ima mnogo restorana, može se zajebe u Berlinu, loša klopa, skupo, bez veze, a ovdje je vrhunski. Prvo, perece su tople, izuzetno, evo reci bili. Vrlo tople. Eto. Vrlo tople, a pivo klizi. Koliko je kliznulo? 3 and counting. Znači, ovdje ispred nas, vidite kao što je poslagano, to je naš drug. Naručio 6. Za početak, vidjet ćemo dalje. Eto, ja ne bi dalje da ne oduzimam, Peco, puno ljudi da u montaži ne zaginu. Vladimir Teklav Style, evo, kolege su uglavnom potvrdile o veličanstvenu večer. Zahvaljujemo se kolegama iz Motorola. I predaj mikrofon Marku Čaviću. Evo, Marku. Ja moram pored tebe, da. Dragama. Zašto? Što je sve bilo što radio? Ovo je, kao što znate, naš drugar iz Monda i Marko Čavić će da kaže nešto o ovoj divnoj večeri. Zašto su Srbi kupili ovdje u ovom restoranu? Zato što su nenormalni. Zato što su nenormalni. Da. Ne, šalim se. Evo, ja sam tek stigao kasnije, kao i obično. Ja. Ali, ali, drago mi je da sam stigao i... Šta? Odlične su perece, izvinjam se što govorim punih usta. Neka. Treba da idemo iz početka. Pa tako mi govorimo. Ništa, evo za našu legendu, Božu, da kaže joj neku reč. Pa ja ću da budem kratak i jasan. Motorola Iberales. Evo, ajde ovako. Evo sad za kraj, specijalni gol, u stvari domaćini, iz kompanije Motorola, naši drugari Vlada i Miloš, da kažu zašto su nas uopšte pozvali ovdje. To je, mi ne znamo u stvari šta je razlog ovoga. Pa sad, bolje od vas nema. Sad moram ja da se uozbiljim. Svi ste se opustili, ja moram da budem ozbiljan. Ajde da pokušam u par reči. Da se zahvalim prvo svim, pre svega drugima, prijateljima i kolegama koji su ovdje s nama večeras. Povod je jednostavan, rekao bih. Predstavljanje novog Motorola One telefona, koga ste danas imali prilike danas da vidite, ako ne danas, vidimo se sutra. I da ne bude previše ozbiljno, još jednom hvala vam i živjeli. Živjeli. A ja bih da ponovim, Vlade, rekao koji je bio povod za okupljanje. Ja ću reći zašto baš ovde, poznata pivnica u Berlinu, inspiraciju je Lale iz Taga dao pre jedno 5 godina kada je rekao da novinari ne vole nikako kada ih kompanije vode negde na fancy večere sa dizajniranim prepelicama, pa posle idu u Mac da klopaju, tako da smo se našli u onoj dobroj pivnici na Kolenicama i dobrom domaćem pivu. Tako da eto, vidjet ćemo posle Kolenica kakvi će biti utisci. Da li ste ponali neku srpsku muziku ovde, da tražimo da nam puste? Ti, ti pogotovo voliš ovaj... Obrisali kanal kad bi rekao šta imam u telefonu. A patrole. To bi bilo to za sada, mi se to lepo družimo i tako treba da bude i hvala Motorola i uvijek nam je lepo sa njima.